Sada ćemo ove komentare kume da podignemo na viši nivo. Zaradit ćeš 50-icu ako uspeš da me ne okupaš dok ti čitam smešne komentare. Opala. Ajde da vidim. Lepa cifra. Ja šta? Ali, dok ja čitam komentare, ti ćeš da uzmeš vodu u usta i da držiš dok ne pukneš. Ajde. Ako ne pukneš, tvoja je 50-ica. Ajde! Sip. Ne toliko jebote, ne toliko jebote. Jesi dobar? Slušaj sad situaciju. Prodaje se stan. Negde kaže, stan u najlepšem delu Mirjeva sa pogledom na Dunav od 150.000 evra. Znači, nije pogled 150.000 evra, nego je stan 150.000 evra. Sad, taj stan, kao što vi možete da vidite ovde, deluje kao da je Titova keva živela u njemu. A, kreću komentari. Malo je baš Dunav nije baš tako tu, nešto blizu. I sad kreće. Minobacačem ne bi dobacio do Dunava. Baba se još nije ohladila. Stan sa pogledom na stanove, sa pogledom na Dunav. Ocrko da možeš izbaciti to. Ja iz Niša imam isti ovakav pogled na Dunav. Neno sa Grenlanda. Umih se. Ošku materiju. Računamo da si umio, mene nema ništa od ovoga. Ali neće ni biti. Slušaj dalje komentar. Vidi mi oči, ja plačem. Ti si srećan. Slušaj, sačuvati interijer za snimanje serija ili filmova iz tog vremena. Ne lažite ljude, ne postoji lep deo Mirjeva. Tu napadamo Mirjeva, znači, dobro. Izvijamo se Miliju, reperu. Kaže, 150.000 metara od Dunava. Ne 150.000 evra, nego 150.000 metara od Dunava. Od kad su se uselili 80. godina, nisu sijali, su promenili. U normalnim uslovima ovaj stan bi vredao maksimalno 60.000 evra. Dobro, nema veze. Fali još samo šurda da izađe iz kupatila sa mrežicom na glavi. Taj je vibe stana kada uđeš unutra, brate. Bukvalno taj čkalja da bude na prozoru i da čeka kad šurda ulazi na zgradu. Znaš, i zamišlja šapu. I zamišlja. Kaže, ako malo bolje pogledate, iza Dunava se vidi i Fruška gora. Ove cifre za ulaganje, kao koliko treba još da se uloži u interijer, to nećemo ništa da komentarišemo. Ja sam došao zbog komentara i ne idem dok se stan ne proda. Ovo je jako dobro. Dobro, taj čeka. Ovo je jako dobro. Kaže, koliko generacija je umrlo u ovom stanu. Umrlo, nije se znaš, one bele komunističke pločice i tačno kad uđeš u zgradu imaš i dalje sada taj miris ovde iz nosa, ovde te udara. Kaže, ovaj video može da se omiriše. Bukvalno, to je ona apa što sam ti pričao. Baš to. Koji teleskop je potreban za taj pogled na Dunav? To vidim Orbana na granici s Mađarskom. Da li je Dunav u Mirjevu sa nama u sobi? Dobro, ovo ništa, raspored. Ovo nije stan, ovo je vremenska kapsula. Kaže, prodaješ muzej za 150 soma, do jaja. Do jaja, druže moj. Na televizoru još uvijek ide BK televizija u ovom stanu. I Palma. Drug Tito dolazi na useljenje.
Ojoj, koliko ovo dobro. Ja izmokrio sam se čitao. Gledam oglas kao da gledam seriju Černobil. Oprema stana minimum 40 godina, a i tada je bila već 30 iza svog vremena. Uvatile se liševi u ćošku, brate. Brate, koliko je ovo jako. Kaže, najjači su vlasnici koji nikada ništa nisu hteli da promene, ulože, ali zato na kraju rebnu cenu, jer su kao svesni da njihov stan mnogo vredi. Da, brate, ovo ti je ona fora kao, mi smo ti... Ovo nije etno stan, nego kako se to kaže? Old money, brate. Sad je to popularno. A to je old money. Old money stan ili ne znam, na taj faza neki interijer kao... Zamisli, ti si čovek koji treba da kupi stan i dođeš ovde, pogotovo što su sad cene u Beogradu, ti treba nekome da saopštiš da ćeš u Mirjevu da kupiš stan od 60 kvadrata za 150.000 evra, brate. Ja imam neki utisak, brate, da ti ljudi su totalno odvojeni od neke realnosti i onda kad ih pita, dođe agencija i pita ga, brate, ni ne razmišlja mnogo o tome, pita ga samo koliko cijeniš ti ovo? 300.000. Odlično, on računa odmah u glavi koliko je njegov procenat, on kaže 300.000, moje je 30, okej. Jesi siguran ti u ovo što priča 300.000, aj spušti ga malo na 270, ali ne idem ispod. Čako ne ideš ispod, čoveče, neće niko da... Oj, naći će se, nemoj ti meni. Pa znam, ali jedno ti tamo gore živi, brate, neku ćošku. Ne brini. Jesi vidio ono ćemo da nađemo isto za neke komentare. Kada prodaju ili izdaju stan, ako je to Dorćol ili ako je Vračar, recimo, to je bio nečiji hodnik i taj neko ko prodaje sad stan je uspeo taj hodnik da stavi tuš kabinu, ugaonu garnituru, televizor, komodu, kupatilo i dnevnu sobu. I kuhinju. Sve je tu. Imaš onaj jedan mali... U 6 kvadrata. I to košta 60.000 evra. I onaj jedan mali kvadrat od prozora, brate, da vidiš slobodu neđe, daleko od tebe, brate. Čuješ pticu. Možda gledaš lift kroz taj prozor. Možda gledaš lift, eto, i to je to. Ili to ti, prozor u tom stanu može eventualno da ti bude ključaonica. Brate, ja ne mogu da vjerujem što rade ljudi danas, ali vidi, svaka roba nađe svoga kupce. Što ćemo mi sad? Sam mislio, da li će ovaj stan biti prodat po ovoj ceni? Ja mislim da je sad previše smišno, brate, da bi se pričalo o tome, jer ljudi su počeli dobro da se sprdaju. I čim je došlo do toga, ja vjerujem da neće i da nema šanse, ali će malo da spuste, ali na kraju će se prodati za nešto. Ali čak i duplo više nego što vridi. A mogao je bar da, videli ste klip, mogao je bar da izvuče, brate, te stare oronule stvari. Neka bude golo, pločica, stari parket kojem treba hoblovanje, bele pločice, kupatilo do pola ozidano, do pola je pločica. Znaš u to? Ona jedna slika, znači sve slike onako idu slike svake prostorije i u jednoj prostoriji vidiš radnika u ćošku u skvatu, brate, i viri mu pola guzice. Cigaro! Nek je i to, onda znam da će nešto da vredi, da mu da neku dodatnu vrednost. Radi se. Ali kad, evo, sećaš se tih stanova. Imam dosta prijatelja koji žive u takvim zgradama. Brate, sećaš se tih stanova. Kada uđeš u stan i dođeš do kupatila, jel se sećaš onog štekera kojem ne možeš ništa? To je to, ne. Možeš da slomiš svoj prst, da ga uključiš, ali šteker je neuništiv. To je to, tu se... I svi su imali isto. Svi isto, pa kako? U svakom stanu. Pa kako? Sve komunizam nas je naučio da smo mi svi jednaki. Pločice u kupatilu, pločice u kuhinji. U kuhinji je malo na krem, a ovamo su bele. A uvijek pomisliš prvim ulaskom u takve stanove, brate, kako se otvore vrata i kako ovako udahneš onaj memla, opojni miris. Udahnem astmu. Ko je ođe umro? Bukvalno. To ti je prvo, pa što je ko je ođe umro, malo je ili ovo na prašinu ili na smrt. Bukvalno, to je to. Što od toga? Ali ta nerealnost agenata za nekretnine koji dođu i kažu, ma da, to vredi. Ma može, prijatelju, šta ti samo meni reci? Brate, minobacače možda dobaciš do Dunava, mnogo jak komentar, brate. Brate, ja mislim da ćemo mi zauvijek, a pogotovo ljudi koji žive u Beogradu, ostati u tome, uvjerenju da ti možeš da prodaš stan u Sremčici za 100.000 eura, brate, i da će to da bude sve okej. Znaš šta je sad novi tip? Zašto skaču sad još nekretnine kao u Beogradu?
Što je... Zbog Expo. Expo. Jer se svako nada da će sada babin stan da izda Ircu koji dolazi da radi ovde 3 meseca neki IT biznis. Znači, nada se da će da mu zavalja 2000 evra mesečno. To je to. Inače, 2000 evra možda dobije za godinu dana, što kažeš u Sremčici ili u Višnjici, kako se zovu svi ti delovi, brate. Pa sam misli Irca, brate, koji stvarno dolazi, brate, u neki takav stan Apice. Nema veze, kao povezani smo metrom, lako ću da tamo, molim. Kakav metro, druže moj. Imaš ti helikopterom da se navozaš do tamo. Ulaziš unutra, ono, brate, bilo ekstra klasa, ono, brate, ulaziš unutra, baba te čeka. Deliš sobu sa babom. Sine moj, jesi dobro? I don't understand, I don't speak Serbian. Da. Sad baba je spremila uštipci da ti probaš, sinko moj, kakav ti je to laptop? To je laptop. Šta ti to? Kakva je to tabla? I uzme ovako, stavlja kafu na tom izda poslužavnik. Kafa, poslužavnik, brate, ovaj sklanja, to ona stavlja milje. Kaže, ne može ovako. Ne, ovako ti je lepše, tako da je lepše. Ovako je lepše, viš kako može. Ponovo, evo ga ponovo, ništa te ja, sinko, ne razumijem. Nego ti... Tera ona svoje. Koliko ćeš ti dana biti ovdje? Molim, ovaj govori, what? Koliko ćeš ti dana ovdje da budeš? Što ti, ako si ti 5 dana ovdje, to ti je 500 eura. 500 eura. 100 evra dan i sve ovako otvara da bi on bolje razumeo. 100 evra dan. Moja komšinica Mileva je pitala njenog sina koji živi u Kaluđerici. Tamo u Kaluđerica, kako... Monkland. U Monklandu živi i tamo oni izdaju 7.000 eura. Oni su izdali stan. Ali ovo ti je bolje kod mene. Ode mora, vidiš ovaj televizor, to guzati televizor, mi to ostavili, tako to bolje. I ode sad na ovu cenu, znači ne može više ni onaj mladi, mi koji još spadamo mladi ispod 35 godina, imaš kredit države da ti pomaže kao za kredit za mlade, možeš ali do 100.000 eura. A gdje ćeš da nađeš za 100.000 eura, šta ti misliš? Aj šta misliš da čovjek koji sada naših godina i traži stan, koje su njegove mogućnosti? Njegove mogućnosti su da uzme taj kredit i da pođe do Korčagina, pojede nešto za ti. Za te pare. Za te pare pojedeš 2 kuma, 3 prijatelja, brate, ženu, djecu, ako imaš, brate, pođite u Korčagin i pojedete to. Meni stvarno više nije jasno dokle će ljudi da kupuju stanove kada imaš, brate, mnogo bolje varijante tu. Eto ti čak i oko Beograda. Za te pare uzmi kuću, druže. Uzmi kuću i uloži još ono malo u nju i živi u bar 100 kvadrata, nemoj u 6 kvadrata da živiš na Vračaru. A, brate, hoće oni da bazi 6 kvadrata na Vračaru, bolje da uzme ono parking mjesto i da živi na njega. Mada i on je 40.000, brate, sad. Vidiš, brate, to nije mi palo na pamet. 40.000 uzmeš štendu, šator i tu si. Na parking mjesto tu si, brate, pa uzmeš džezvicu. Brate, koliko je ovo jaka ideja, brate. Rekao sam ti. Uzmeš džezvicu, ja sam kupio, brate, u Decathlon, ima mali 200 evra vam je ovo Decathlon, da znate. To, da znate, zovite nas. Ima stoličak za kampovanje, imaš džezvicu, uzmeš na plin, fica, vrate tu, jedeš, piješ imaš tu, ako treba se istušira, ima sigurno komša šlauf, kad pere kola i tebe, vrate, s kolima. Razumiješ, to ti je to, vrete. Ako hoćeš da živiš u Beogradu za 40.000 evra, ima način. Ima način, ne znam koliko će vam se sviđati, ali ovo je jedan od ljepših. Svaka čast. Ovo je odlično da zaključimo s ovim, brate. To je to, nemaš to, staviš na svoj šatorčić sliku neku, uzmeš ram, staviš sliku na šator, samo ga nema mnogo bušiti. Ako je skimi mogu da žive u onim, kako se to zove, iglojima, brate. Ako mogu tamo da žive, što mi ne može na parking mestu gde je toplije, gde možeš ti da preko dana naplatiš. To je to. Samo demontiraš šator, staviš sa strane i kao oni mali cigančići u Novom Sadu, kao evo ga, izvoli. Evo ga, brate, ovde platiš fino, brate, vratim se uveče, ne može da mi se parkiraš, tu živim. Ne. I naplaćuje se dnevna karta, recimo, za koliko bi izdao dnevna karta? Mislim, preko dana, uveče moram da spavam tu. 300 eura. To je to. Ja sam mislio 300 dinara da budemo konkurentni, ali 300 eura mi izdaće da prođe. Ako ima Rusa u komšiluku, hoće. Ja ne idem ispod 270. Dogovor. Sat. Kraj.